16.10.2022. godine. Rad za snagu, kosi, bench, 280 kg. Sve, volim, sve vas volim i poštujem. Ivan Kaciga, Strongman. Ne samo jedno probati pa ono kao odustati. Ništa. Sve vam svolim se mi poštujem. Zapratite ovaj kanal Ivan Kaciga Strongman. Zato što u pitanju je ta moja kumica mala, makar neka, ne neka, meni treba samo 1000 pratilaca za nju. Znači ništa više. Ako možete to. Ja imao sam 4-5 hiljada prijatelja. Pa makar koji taj, za nju, to je za nju. Zapratite, samo stavite praćenje i to je to. Sve vas volim, poštujem, laku noć, prijatno, od srca sve želim, prijatno, zdravo.